Mogu da se kladim da ni ti, a ni vi nećete moći da shvatite koliko trouglova ima na ovoj slici. Imaš 60 sekundi da mi kažeš tačan broj trouglova. 3, 4 sada, iš. Ajde, broj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, pa 10. Pa nije tačno. Čekaj. Ajde, ti si pametan dečko, može to malo bolje. Za sad 10 ima, ali nešto ne radi mi mozak. Ako idemo sa 1, 2, 3, 4... ima ih i više. Ali nisam u stanju da ti začnem. Aj, možemo ovako, ima ih manje od toga što si rekao. Aha, znam zašto ih ima manje. Zato što ako ja iskoristim ovo što se preklapa kao jedan trougao, oduzimam nekome. Znači onda imamo 1, 2, 3, 4... Već si pretero. Kako? Pa lepo. Moram da saberem sve. Čekaj. 1, 2, 3... Pa nisam. 4, 5. Pa jesi, brate, nisu to trouglovi. Pa da, nisu te učili u školi. Pa u suštini ovdje ima samo 2 trougla, zato što ovi ostali nemaju treću pravu ivicu. Tako. A kako samo 2? U sredini koliko ih ima? Samo 2. Kako? 1, 2, znači 3. Da li ste i vi nasili na ovu foru? I koliko ste trouglova mislili da ima ukupno ovdje?